Milan Beslać, ekonomista. Dragi gosti, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našli. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu, zaista jedna jako bitna tema. Evo, ministarka poručuje, postoje crvene linije koje ne možemo da pređemo. Profesore, ja se nadam da se nećete naljutiti, da damo samo blagu prednost dami, da pitamo koje su to crvene linije. Ja sam blažan među ovakve dvije dame. Hvala. Hvala vam mnogo. Koje su to crvene linije preko kojih Srbija nikako ne prelazi? Prvo da se podsjetimo uopšte da je davno, dakle već pre godinu dana, predsjednik Srbije upravo govorio o tome da... Njima treba tržište. Dobro. Njima treba tržište. Znači, tržište sad trenutno oni kupuju... Google-a. Sad znamo kakva je trenutna situacija što se politike tiče u Mađarskoj. Eto, nije još možda preuzeo ulogu, ali budući premijer je Petar Mađar, izabran na izborima. Sad, hoće li se i politika prema naftnoj industriji Srbije i politika prema svim tim pregovorima promeniti? Prvo, jedan od načina da obezbedi energetsku bezbednost. I tu nema razgovora. Dakle, on mora što pre da otvori družbu, ne bi li Mađarska bila energetski bezbednija, jer družba nije zatvorena, i to smo baš i ovde pričali pre nego što je bilo ko to rekao, družba nije zatvorena zbog toga što je bilo kakvog uništavanja te družbe, nego jednostavno u dogovoru između Evropske unije i Ukrajine zaustavljeni. Nemoguće, ali vidite... Pa što, ništa nije nemoguće. Ja uvek polazim od toga da i to može biti. Ali uvek postoji mogućnost da srpska država, Republika Srbija, takođe postane vlasnik tog dela, ruskog dela naftne industrije Srbije. Hoću jednu drugu stvar, poruka je druga, da privrede i građani u ovoj zemlji, ja bar tako mislim, ne treba da brinu oko toga, nego da znaju da sigurnost će svakako postojati. Da li je to MOL ili je to Srbija? Dakle, to je za... 60 dana do 16. juna. I sad, ajde, kažite nam vi koliko je to olakšanje za Srbiju? Prvo je olakšanje da naftna industrija između Rusije i Mađarske, odnosno MOL-a i Gazpromnjafta. Je li to dovoljan vremenski period? Eto i to da vas 15. juna. Koliko nam to daje prostora za nekim dugoročnim planiranjem? Dakle, imali smo, ne znam, mislim da je na početku takođe bilo nešto oko... U gubicima je, a ona pre svih ovih sankcija američkih nije bilo u gubicima, naprotiv, dakle, pozitivno je poslovala. Naravno, neke druge stvari su otežane unutar naftne industrije Srbije. Hrvatsku, naime i JANAF-u je takođe do 16. juna odobreno, odnosno dato zeleno svetlo da može da se sirova nafta doprema do Srbije. Čudo, nisu se žalili za ovu vest, verovatno im ide u prilog. Dobro, nećemo to komentarisati, ali profesore, evo, pomenula sam Hrvatsku, ali ne mogu da ne pomenem ni Bliski istok, ni situaciju u Iranu. Ali prvo samo da je dvije rečenice vezano za... Vidite, sad se vraćamo na Bliski istok. Gledajte, što bi god rekli... Se oglasila i negde nagoveštavaju, kako sam ja mogla da pročitam između redova, pomenuli ste malo pre i prirodna đubriva takođe i vodu, da će biti gladi. Pa tako je, ali tečnog naftnog gasa, nego je pitanje količina, dostupno mogla da radi ovo što radi kada govorimo u odnosu na Rusku federaciju. Oni će jednog trenutka morati da razgovaraju o tome ako žele uopšte da imaju dovoljne količine gasa i nafte. Prekidam vas sad 100 puta, izvinite, ali jako je bitno, imam mnogo pitanja za vas. Hoće li se Evropska unija... Recimo, Katar je rekao 3. Dakle, Katar je za tečni naftni gas rekao 3 godine. I sada u toj situaciji kad to prenesemo na Evropsku uniju, koja je energetski zavisna, dakle, od nafte i gasa i nema dovoljne količine, ona mora sesti da razgovara s Ruskom federacijom, jer trećeg izvora nema. Dakle, ne može da ga napravi drugačije. Znači, to je u onome što se zove i potrošnja tih derivata i gasa i svega u narednom periodu. A gde je u svemu tome adnok? Pomenuli smo Bliski istok, pa dotakli smo se gladi. Samo ću kratko napomenuti šta je MMF rekao. Dakle, inače organizacija koja prati svetsku ekonomiju, daje prognoze koliko će zemlje da rastu ili usporavaju i sada kaže, pa tako oni kažu. Tako oni kažu, da. Tako je. Sad, jel to, ne daj Bože, možemo negde da smatramo i novom normalnošću? Pomenuli smo godine, ne znam, 2, 3, 4 unapred. Kako vi na to gledate, profesor? Ne, prvo, samo dvije rečenice vezano za ovu hranu, pa ću na papira i ostaloga. Da ne znamo šta će se dogodi, a to onda povlači jedno za drugom. Dakle, bilo bi dobro da te prognoze koje su sada, da 5%, da se one
ostvare, ja se zaista plašim da one mogu biti gore od toga. I veće, jasno, ali... Samo završim ovu rečenicu, posebno ako se ovo na Bliskom istoku i na Ukrajini, zato treba Bajkalsko jezero čuvati. Kažete, Ukrajinu smo zaboravili. Sad, ajde i vas, gospođa Mihajlović, da pitam, može li ta unutrašnja ekonomija, evo konkretno kada je Srbija u pitanju, da amortizuje te spoljne šokove i kako? Može sve. U ekonomiji imaju ih već sada. Jel to znači negde u zemljama Evropske unije nekako... Imaju ozbiljnih problema i od rasta inflacije i rasta javnog duga. 163% je njihov javni dug u odnosu na bruto društveni proizvod. 163%, naše 44%. Dakle, snage ili ne znam više čega, razuma, da se ipak sedne i da se naprave određeni dogovori da ovaj rat stane, zato što to više nije pitanje rata na Bliskom istoku ili ne znam odnosa da li će Evropa da ima naftu ili neće da ima naftu i da li će SAD dodato da nešto zaradi, nego je to bukvalno pitanje opstanka energetike, ekonomije i sveta. Dakle, može se tako jednostavno rješavati. Kao što smo imali krizu 2007. ili 2008. koji su mogli rješavamo onim helikopterom novca. A ovo se tako ne može da se riješi. Ne može. Dobro, nadamo se... Sigurno da će nafte, pazite, mi ANAF-om, dakle, do Omišlja dolaze raznorazni tankeri. Dakle, mi tu možemo da nabavimo naftu koju god hoćemo. Kao što je od onog trenutka kada je zabranjena bila ruska nafta, mi smo krenuli da nabavljamo sve druge vrste nafte. Tako će i tu dolaziti ANAF-om, prerađivaće se. Sve što može država u tom smislu da uradi, uradit će. Znate šta, važna je i organizovanost... Hvala na izdvojenom vremenu u ovoj analizi. Samo kratko, molim vas. Evo, vidite, govorili ste na početku o ovom sporazumu sa MOL-om. Ali tu mi imamo tamo Petrohemiju u Pančevu, koja je sad u stečaju. Mnogo nam je važno da ta Petrohemija u ovom sporazumu... Ni funkcionisala, ni radila, da se upravo Vučića vlada, ja se toga jako dobro sećam, nije vodila razgovor s Rusima, ona je bila pred zatvaranjem. Suštinski je bila maltene pred zatvaranjem. Petrohemija u Pančevu, da. Hvala mnogo.